Ove, ja koliko sam razumjela, ova crkva pokušava da podigne tim koji će raditi zajedno, tako da timski rad. Postavljajte pitanja. Ove, nemojte lična pitanja. Dobro. Snaža, preskočit ćemo poruku o pokajanju. Da sklonim ovo, leti mi. Želim da govorim nekoliko stvari sa vama. Sada da vidim gdje su mi stihovi. Prva Petrova 2.5. Vi ste živo kamenje koje se ugrađuje u duhovnu kuću za sveto sveštenstvo, da prinosite duhovne žrtve koje su prihvatljive i ugodne Bogu kroz Isusa Hrista. Da prevedemo. Duhovna kuća, duhovno znači pneumatikos. Dolazi od iste reči kao sveti duh ili aios pneumatikos. Pneuma su pluća, odatle imamo izvedene reči pneumonija, pneumatici, isto se odnose na neki vazduh, nešto tako. Dakle, duhovna kuća je pneumatikos, odnosno to je kuća koja diše, kuća koja je živa. Mi smo živo kamenje koje se ugrađuje u duhovnu živu kuću. Razumete? Ne u crkvu sa krstom na sebi, ne u zgradu, ne u tom smislu, ne u zgradu, nego mi se ugrađujemo kao živo kamenje u živu duhovnu kuću. Kuća je oikos na grčkom, je li tako? Dakle, ova riječ ugrađujemo se je oikodomeo, odakle se izvode riječi za gradnju, sastoji se dve reči kuća i domeo. Govori o arhitekturi ili izgradnji, izidanju zgrade, objekta, krova, tako dalje. Znači, mi se kao živo kamenje ugrađujemo u živu kuću. Znači, ugrađujemo se prema Božjoj arhitekturi, prema njegovom planu zidanja. Ugrađujemo se u ono što on gradi. Njegov je zadatak da nas postavi na mesto na kome ćemo biti. Znači, mi nemamo tu baš puno izbora. To što ja sad stojim ovdje, a vi ne stojite, to mnogo puta nije moj izbor, nego je to ono na što mene poziva Bog da stojim i da delim određene stvari na takav način. Razumete? Znači, da li će neko od vas biti greda iznad vrata, ili će biti prozor, ili će biti cigla u zidu? Znači, zid ne može biti stabilan sa rupama u sebi, je li tako? Svaka cigla je potrebna. Ne možete imati prozor na podu, jer onda je to rupa, a nije prozor. Znači, razumete? Znači, mi ne biramo šta ćemo raditi, nego je Bog taj koji nas stavlja na naše mesto. I na našem mestu mi smo najfunkcionalniji i sa našeg mesta mi zapravo osnažujemo i na određeni način ovu živu građevinu činimo funkcionalno. Okay. Dakle, rekli smo oikodomeo, znači ugrađujemo domeo, govori o adresi. Adresa na kojoj živimo. Domeo. Mislim na grčkom. Domicil ili na latinskom ili već kako god. U svakom slučaju, znači mi to mesto na koje se ugrađujemo u tu živu Božju tvorevinu, znači tvorevinu koju gradimo prema Božjem planu, ta kuća duhovna u kojoj se ugrađujemo postaje naša adresa. Znači, tamo gde sebe dajemo, to je mesto na kome živimo. Kada to mesto liči na Božju arhitekturu, na ono što On ima, na ono što je On planirao, tada, kada liči na njega, On je taj koji će doći u svoju kuću i sesti i boraviti u njoj. Znači, mi ne izmišljamo, ne fantaziramo, nego svako ono za šta je pozvan. Dobro. Šta piše dalje? Znači, mi se kao živo kamenje ugrađujemo u duhovnu ili živu kuću za sveto sveštenstvo.
da prinosimo duhovne žrtve koje su prihvatljive i ugodne Bogu kroz Isusa Hrista. Dakle, u ovoj kući mi smo sveto sveštenstvo. Šta znači to? Sveštenici su ko? Ljudi koji služe. Titule koje mi mislimo da su titule, znači apostoli, proroci, evangelisti, učitelji, pastiri, to nisu titule, to je opis radnog mesta. To je opis službe u kojoj se vi dajete. Znači, ne titula, nego to je to u čemu vi služite, u čemu dajete sebe. Sveštenstvo, sveštenici služe, je li tako? Mi smo svi pozvani da budemo sveštenici. Mi se hvalimo sa tim, mi smo kraljevsko sveštenstvo ili carsko sveštenstvo, zavisno koji prevod, ali ne shvatamo da je sveštenik taj koji služi. Dakle, mi nismo došli, odnosno ne bi trebali uvek da dolazimo i da očekujemo da primimo za sebe. Šta neko može za mene da uradi? Šta može da moli za mene? Naravno, mi jesmo tu da budemo jedni za druge. Ali stav našeg srca treba da bude, ok, ja se ovdje ugrađujem, šta ja mogu da dam, šta ja mogu da uradim, šta ja u onoj skupštini, onoj crkvi u kojoj si me ti stavio mogu da uradim. Skratit ću neke stvari da ne bi širila temu. Dakle, mi dolazimo pre svega da služimo Bogu i da služimo jedni drugima. Pozvani smo da budemo ugrađeni u nešto što je Božja zamisao i naš posao je da nešto prinesemo, da nešto donesemo. I kada pogledate sveštenike levite u hramu, odmah hoću vam kažem, znači biti sveštenik nije izum Novog Zaveta. Sveštenstvo, kako izgleda, koje su mu funkcije, nalazite u Starom Zavetu. Je li tako? Dakle, sveštenike koje imamo, imamo Melhisedeka kao prvog sveštenika, živom Bogu koji se pominje, o tome neću sad u ovom trenutku govoriti, imamo levite koji su služili kao sveštenici. Dakle, kada pogledamo sveštenike u hramu, šta je to što oni rade? Oni nose ovce, koze, junad, ubiju ih, oderu, iseku, dovuku drva, založe vatru, stave ovo na oltar, je li tako? I nose bele haljine, to mi je hit. A ovo sve izgleda kao mesara. Ali zapravo, to su neke stvari koje su paradoksalne. Ono što mi moramo shvatimo, nema žrtve otkupljenja bez krvi. Znači, naši grijesi ne mogu biti iskupljeni bez krvi jagnjeta Božijeg. Razumete? Mi samo možemo zahvaljivati Bogu što je sveštenstvo, ovo carsko sveštenstvo kojim se mi ponosimo, nije takvo da mi koljemo, nego mi prinosimo žive žrtve, ali druge vrste, o tom ću malo govoriti. Dakle, drugim rečima, sveštenik je taj koji stalno nešto nosi, vuče, radi, diže, neke terete, tako? Je li tako? Tako. Dobro, hvala. Jedan se slaže. Što to znači za nas? Ako mi ne nosimo ništa, onda nismo deo sveštenstva. Ako ne zastupamo, ne nosimo nikakve terete, nikakva bremena, nismo sveto sveštenstvo. Dakle, naš posao kao sveštenika u Novom Zavetu je da donosimo duhovne žrtve koje su prihvatljive i ugodne Bogu kroz Isusa Hrista. 1. Petrova 2.5. Okay. Duhovna. Opet se vraćamo na reč pneumatikos. Duhovna žrtva znači živa i diše. Mislim, već smo rekli da nećemo ništa klati. Šta to onda znači? Znači, živa žrtva koju mi donosimo. Prvo, imamo stih koji kaže Rimljanima 12.1. Zaklinjem vas, dakle, braćo, milosrđem Božijim, da prikažete, odnosno prinesete svoja tela kao živu žrtvu, prihvatljivu, odnosno ugodnu Bogu, što je vaša razumna ili vaša intelektualna služba i duhovno obožavanje. Rimljanima 12.1. Dakle, ko je taj ko umire u ovom slučaju? Ko je ta živa žrtva? Mi.
Mi smo živa žrtva. Nećemo se ubiti na oltaru, nemojte sad. Ali šta je to što mi radimo? Ono što mi donosimo kao živu žrtvu jeste da se mi menjamo i oblikujemo baš u ono što Bog želi u ovom trenutku. Druga stvar, šta mi donosimo pred Boga? Nešto što je živo, što treba da bude ubijeno. Najčešće te stvari koje su žive, koje treba da budu ubijene, su upravo one stvari koje se podižu protiv Boga, koje se podižu protiv njegove riječi, protiv njegovog plana. To vam je kao onaj tvrdoglavi deo mene koji stalno ima svoje mišljenje. Znači, meni neko govori, slušaj Vesna, ti to treba da uradiš tako, tako i tako. Ja onda odćutim, ali onda odim kući duvajući. Znači, taj deo treba da umre. Razumete? Ok. Znači, kada se sastanemo u našim crkvama, skupštinama, na našim oltarima, kada prinosimo žrtve, svaki put kada se sastanemo, više od nas bi trebalo da umre. Jer mi smo hram Duha Svetoga i u ovom hramu, u našem telu, jedna osoba će da živi. Ili ja, ili Isus. Što više mene umire, ono što više od starog čoveka umire, to više Isus može da živi u meni. Znači, mi smo pozvani da na oltar donosimo duhovne žrtve, znači žive žrtve, i da sebe prinesemo na takav način da stvari koje se podižu protiv Boga, koje se podižu protiv poznanja Boga, sve one naše filozofije, sva naša mišljenja, sve ono što se ne uklapa u Boži standard, u Božju reč, u ono što On govori, ono što On ima za ovo vreme, moji zaključci, šta je dobro, šta je pravedno i tako dalje, znači to je sve ono što mora da umire da bi na ta mesta došao Isusov život. I već sam rekla u prvom delu, kada Bog traži nešto od nas, to nije zato da bi naš život bio manje ili lošije kvaliteta, već je upravo suprotno, da bi kroz nas išlo više života. Dobro, znači mi donosimo pred Boga nešto što živi, što se buni, što je tvrdoglavo, što je samovolja, što je ne znam šta god to bilo, da bi umjesto toga došao Božji život. Dakle, rekli smo da je do oproštenja moguće doći jedino ako je krv prisutna. Na početku sam govorila o tome da Bog ima plan za naš život. On ima misijski zadatak za nas. I mi često udaramo i sve snage, ali i promašimo taj pravac u kome treba da idemo, pa idemo i sve snage na pogrešnu stranu. Da bi se vratili u tu misiju, na taj pravac s kojim treba da idemo, mi to možemo da uradimo jedino tako što donosimo svoju žrtvu. Naša žrtva pred Bogom je materijalni dokaz da smo se mi pokajali. I taj materijalni dokaz ili to što smo ubili, to se zove obožavanje. Prvi put kada se u pismu pominje obožavanje, i to sam stvarno tražila po starim tekstovima jer u našim tekstovima fali, piše kada je Avram sa svojim sinom Isakom išao na planinu da prinese žrtvu, piše da su oni išli da obožavaju. Znači, obožavanje je, to nije refren haleluja, nego je obožavanje, moj sin i ja idemo gore na planinu. Znači, nema klavira, nema tima muzičara, nema električne gitare, nema light show, dim mašina i ostalo. Znači, samo da razumemo, znači, pokušavam jednu stvar da istaknem. To ne znači da ovo sve nije dobro, nego da mi moramo mnogo puta napraviti razliku šta je ovo i pored toga šta je to obožavanje u koje mi ulazimo. Znači, to znači ja prinosim ono što mi je najdragocenije kao žrtvu Bogu. Jer vi sećate da je Avram tako, posle tako dugo čekanja i toliko dugo godina da je dobio Isaka. To je stvarno za njega bila žrtva. Ja, kako se on sa tim uopšte pomirio, ja nemam pojma.
Znači, koja je to ludost kada pogledate. Ali to je ono što smo malo prečitali. U tom životu posvećenja ti jednostavno prihvataš da živiš na način koji drugi ne prihvataju. Dakle, nema vođe slavljenja, nema hora, nema bubnja. Ti i ono što treba da položiš pred Boga na oltar. To je obožavanje. Dakle, kada vidiš Boga, ti treba da kažeš, ja ne ličim na njega. I zato što ne ličim na njega, taj deo koji ne liči na njega, mora da umre. Dakle, ovaj tvrdoglavi deo mene, koji uvijek ima svoje mišljenje, to mora da umre, ja to danas ubijem. I šta god drugo bilo, možda ne to, možda nešto drugo, šta god je to. Dakle, to neprekidno i kontinuirano umiranje treba da se dešava zato što obožavanje neprekidno treba da se dešava. Žrtva mora da te košta. Sećate se Davidovih reči kada je dobio na poklon da prinese žrtvu, on je rekao, ne, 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 ja mom Bogu neću prineti nešto što me neće koštati. Dakle, ako ti pevaš zato što ti je lepo, to nije obožavanje. Ako pevaš u situacijama u kojima sve izgleda kao da se tvoj svet ruši, a ti stojiš i slaviš Boga, to i tekako jeste žrtva pred Bogom. Kada ti kažeš, Bože, da, meni se ovo sve desilo i ovo je sve strašno, ali ja se okrećem ka tebi jer ti jesi dostojan. Dostojan si da primiš slavu, čast i hvalu. Dakle, mi smo to živo kamenje koje se ugrađuje u živu i dišuću kuću Božiju. Mi smo sveto sveštenstvo koje nosi, prinosi živo i dišuće obožavanje, dok ubija deo sebe. I dok puštamo da neke stvari u našim životima umru, da bi bile prihvatljive Bogu kroz Isusa Hrista. Ovo nije moja tema, ali samo želim kao jednu stvar u kojoj smo razgovarali da podelim sa vama, a to je za Boga je duhovna kuća veoma ozbiljna stvar. I onda kada mi kukamo i govorimo, ma, bre, nervira me ova crkva, nervira me ovaj moj pastor, nikad ga nema, šta je sad on tamo otišao, de, znaš, to nije, ode mi da podršku. Ili sve tako neke stvari, kada mi izgovaramo reči protiv, već smo malo pregovorili, kada govorimo negativne reči, mi smo stvoreni prema Božjem liku, Božja reč ima silu, naša reč ima silu. Kada izgovaramo negativne reči, to kreira određenu duhovnu realnost. Znači, kada kukamo to nja, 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 šta god bilo to nja, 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 mi tada govorimo jezikom koji govori da mi, da pokazuje da mi ne znamo šta radimo. Znači, Bog traži dom, traži mesto na koje će spustiti svoju prisutnost. Kada mi pripremimo stvari za njega, kada se povežemo na ispravan način, kada se uzidamo na mesto na kome želi da se uzidamo, kada stvorimo adresu, njegovu adresu, njegove kuće, tada dolazi probuđenje. Probuđenje znači Bog je došao u svoju kuću, u svojoj manifestovanoj prisutnosti. Vi znate šta znači portir ili porter. Portir znači onaj koji otvara vrata, je li tako? U francuskom jeziku porter znači, u isto vrijeme je imenica kao vratar, a u isto vrijeme je i glagol i znači nositi. Znači, mi smo pozvani da neke stvari nosimo. Da nosimo zastupničko breme za nešto. Da nosimo neki teret zajedno sa drugima. Da nosimo stvari koje je Bog stavio na nas u ovom vremenu da ih nosimo. Te stvari koje nosimo, sad ne govorimo o lažnoj krivici i lažnim bremenima, govorimo o stvarima koje Bog postavi na nas. Kada nosimo stvari koje Bog stavio na nas, i ne izgovaramo se. Znači, ne izgovaramo se ono što smo govorili, evo Bože, evo mene, pošalji nju.
Ide ono, što moram ja ići? Znači, kada nosimo breme i kada ostajemo u tome, koliko god bilo teško, koliko god bilo potrebno da mi izdržimo i istrajemo u tome, ono što se dešava jeste, za one stvari koje nosimo, Bog nam daje autoritet za te stvari i On od nas učini vrata. I mi postajemo vrata za te stvari za koje zastupamo, za koje molimo, za koje se borimo. Vrata, kaže, neka bude na zemlji isto kao što je na nebu. Vrata kroz koja Bog može da oslobodi ono što je pripremio na nebu ovde dole. A mi smo ti koji stojimo, koji zastupamo i otvorimo prostor da Bog spusti to što treba spusti. Mislim, to je, ja neću govoriti o vratima, ali to hoću da znate. Nemojte se izgovarati, nemojte odbacivati bremena. Odvojite vrijeme, ostanite u tome. Bog će vam dati na tom mestu autoritet. Daće da vi postanete vrata. Šta su vrata? Vrata su mesto kroz koje nešto može ući, može izaći. Pa tako? Znači, vi onda imate autoritet da stvari pustite ili da ih ne pustite. I onda, kada pogledamo, ako je Isus nosio grehe sveta, On je postao vrata da taj isti svet, odnosno ti isti ljudi koji su bili grešni, mogu doći sada Ocu kroz njega. Ok. Dakle, kada smo molili pre nekog vremena, ne znam, ni ja sad ne mogu procenim koliko, dobili smo proročku reč kroz Gagu. I pre nekoliko nedelja pre toga dobili smo kroz Snežan. Drugu Snežan. Meni su te reči bile slične, vrlo slične. Jedna je bila Bog uklanja okove i lance. A druga je bila vizija čoveka koji izlazi iz dubine i kome spadaju lanci i on može da izađe i da udahne vazduh. To stvarno jesu ohrabrujuće reči, da u ovom vremenu Bog skida sa nas stvari koje nas vezuju, koje nas sputavaju, koje čine da se davimo u vodi iznad glave, da ne možemo da izađemo, da udahnemo. A sa druge strane, to nas poziva i na odgovornost, da sarađujemo sa njim. Da pazimo šta govorimo, da pazimo šta radimo, da pazimo šta razmišljamo. Jedna od stvari koje hoću još da podelim sa vama, ovako ćemo ići do 1 i 5, koliko vi možete da izdržite. Znači, sad. Dobro. Jedna stvar koju hoću da podelim sa vama jesu emocije. Mislim, neću ja deliti svoje emocije i slivati, nego hoću da govorim o emocijama. Mnogo puta su demoni ti koji nas napadaju, ali nisu uvek oni ti koji nas napadaju. Razumete? Znači, imaju stvari koje dolaze iz duhovnog sveta, koji udaraju na nas, ali ponekad nisu u pitanju duhovi i duhovne stvari. Ponekad je naš duhovni plan ratovanja taj da mora da uključi i razbijanje neprijateljskih ispraznih misli koje neprijatelj donosi protiv našeg uma, koji donosi protiv naše volje i emocije. Da li razumete? Znači, mnogo puta duhovna borba je protiv misli koje se podižu i lutaju i luduju našom glavom, protiv emocija koje naprave oni roller coaster, znači to je kao ono u vrtešku ili kao ono idu gore-dole, znači na sve strane ludaju, znači bukvalno. Tako da, Vočman nije jednom prilikom rekao da najveći neprijatelj vernika jesu njegove emocije. Šta to znači? To znači da, ja mislim da ste vi to mogli da iskusite, kad se podignu emocije, onda jednostavno zdravo pameti u nekim situacijama. A na kraju krajeva možeš biti uključen u duhovno ratovanje po ceo dan i noć, možeš zvati starešine da polažu ruke na tebe, da izgone demone, možeš postiti, čitati svoju Bibliju, ali ako ne dobiješ bitku u svom umu,
ako svoje emocije ne podrediš Bogu i Božjoj reči, tada otvaraš opet prostor đavolu da ubije, ukrade i uništi, što je njegov opis. Što je opis njegovog radnog zadatka. On dolazi da ukrade, da ubije i da uništi. Znači, naš misaoni život, naša razmišljanja su jedna moćna mašina. Znači, mi ne možemo sebi da dozvolimo taj luksus da pustimo da nam razne misli trče glavom. Jer to što pustiš da ti trči glavom, to na kraju počneš da govoriš i na kraju počneš da deluješ iz toga. Biblija kaže kako čovjek misli u svom srcu, takav je. Poslovice 23:7. Vaše misli postaju reči, a vaše reči vas teraju u akciju. Legalno mi imamo Hristov um, ali mi moramo da obnovimo naš um kroz promjenu našeg razmišljenja. To je ono što govori Rimljanima 12:2. Znači, šta to znači? Nisu sve misli koje trče našom glavom te misli koje Hrist želi da mi mislimo. Mnoge misli dolaze, isto kao i mnoge emocije, mnoge misli dolaze od nas samih, neke dolaze od Duha Svetog, kada mu dozvolimo da on utiče na nas, neke dolaze od neprijatelja. Znači, prosto da budemo svesni da nije sve što se pojavi u vašoj glavi vaša misao. Vrlo zanimljiva je strategija koju neprijatelj ima, a to je da mnoge misli koje nama donosi, donosi u prvom licu jednine. Znate šta to znači? Govori ja sam, ili, znači, kao da je to moja misao, kao da ja sama o tome razmišljam i samoj sebi ja nešto govorim. To znači u prvom licu jednine. Kao da je ta misao originalno moja, a u stvari je kukavičje jaje. Mislim, znači kao kukovic podmetnu svoje jaje, i onda gurno me piliće tamo, a ovo pile ostane i sve jede. Dobro. Dakle, Biblija nas uči Rimljanima 12:2 da se obnavljamo kroz promjenu našeg razmišljanja, i kada mi obnavljamo naš um, to nas osnažuje da vršimo očevu volju i pomaže nam da stabilizujemo naše emocije. Toksične emocije proizvode toksičan život bez ikakve pomoći zloga. Znači, uopšte nam ne treba neprijatelj da nam zagorča život. Možemo mi to i sami. Znači, ne preporučujem. Mi smo ti koji moramo da živimo stihove 2. Korinćanima 10. od 3. do 6. stiha. Mi do duše živimo u telu, ali se ne borimo kako telo hoće, jer oružje naše borbe nije telesno, nego je silno u Bogu za rušenje utvrda, pa rušimo mudrovanja i svaku stvar koja se podiže iznad poznavanja Boga, zarobljavamo svaku misao u poslušnost Hristu i spremni smo da kaznimo svaku neposlušnost kada vaša poslušnost bude potpuna. Naši umovi su puni razmišljanja. Sveta razmišljanja su dobra. Toksična nisu dobra. Znači, nesveta razmišljanja nisu dobra. Razmišljati o Božjoj reči, o Božjim planovima, to je deo mudrosti, Božje mudrosti. Ali razmišljati o povredama iz prošlosti, o strašnim događajima i slično, takva razmišljanja treba da budu brzo porušena. I sad gledajte. I ovdje opet morate da znate šta je to što treba uraditi. Ako zatrpate stvari iz prošlosti, ne suočite se sa njima, ne razrešite sa Bogom, ne oprostite, ne pokajete se, ne primite iscelenje, nego samo zakopate, zabetonirate. Te sve povrede ostaju žive, sahranjene i stalno vaskrsavaju. Dakle, rešenje za to nije amnezija, ali rešenje za to je suočiti se sa tim stvarima, staviti pred Boga. Ako treba plačeš, plači. Ako treba da vičeš, viči. Nema veze. Suoči se sa tim. Iznesi to pred Boga. Predaj mu svoje razmišljanje, svoje emocije. Pusti da on dođe na to mesto. Jer kada on isceli to mesto, ti ćeš imati sećanja o tome šta se desilo. Znači, rekli smo, nije amnezija u pitanju. Ali te to više nećete više vući levo-desno, nećete rušiti u tvojim sadašnjim danima. Razumete suštinu? Znači, što pre da se suočimo sa stvarima, da raščistimo, da primimo meru iscelenja koju Bog ima za nas, za tu
to što se desilo. I onda da idemo dalje. Ako samo zakopamo, te stvari izbijaju. Znači, imao sam primere, razne primere u služenjima. Smo služili ženi koja je bila zlostavljena od strane, seksualno zlostavljena od strane svog oca. Mnoge stvari uopšte se nije sećala šta se dešavalo. Znači, kažem vam, amnezija nije rešenje. To što se ona nije sećala, uticalo je i na fizičko, i na odnose sa drugima, na njene stavove o njoj samoj, znači na ceo njen život. A ne seća se ničega. Katastrofa. Ono što je bilo potrebno, bilo je da, kako su stvari, kako ih je Bog iznosio, da donosi pred Boga i da prima sve veću i veću meru oslobođenja i iscelenja. Ono što je na kraju bilo, sećam se jedne njene rečenice posle ne znam kog vremena, jer te stvari ne idu tako brzo, tako duboki traume idu sporije. Rekla je, kaže, Vesna, ja kao da prvi put u životu, posle ne znam koliko godina, dišem. E to hoću da vam kažem. Znači, zaboraviti nije rešenje, suočiti se sa problemom, pustiti da Bog uradi svoje, da očisti ta mesta patnje i bola, da nas isceli. Jer ne zaboravite, Isus je primio pomazanje od Oca da zavije slomljene u srcu. On ima posebno pomazanje za slomljena srca, između ostalog. Dakle, treba da prestanemo da meditiramo na negativnim mislima, da predamo Bogu svoje emocije. Mi smo svi bića sa emocijama, stvoreni smo prema Božjem liku. Bog nam je dao emocije, sam Bog ima emocije. Nekad osjećamo radost, nekad žalost, nekad hrabrost, nekad smo uplašeni, nekad se osjećamo triumfalno, ponekad u potpunosti i do krajnjih granica i fizički i emotivno iscrpljeni. Naše emocije u nekim trenucima mogu nas motivisati, biti stvarno ogromna motivacija. U nekim drugim mogu biti veliki neprijatelj. Ti znaš da treba nešto da uradiš, a zbog emocija koje se podižu ti ostaneš paralisan. Ili radiš pogrešne stvari, ili govoriš pogrešne stvari. Znači, Watchman Nee, koji je mnoge knjige o duhovnom ratovanju napisao, napisao je jednom prilikom da su emocije vernikov neprijatelj broj jedan, a ne đavo. I to je ono zbog čega mi treba da predamo uzde naših emocija, uopšte naših života, naših srca Bogu. Ako Bogu predamo uzde naših srca, pronaćemo stabilnost i On će biti taj koji će držati pod kontrolom ono što On može da izdrži pod kontrolom, a mi ne možemo, i daće nam slobodu. I nećemo završiti kao nestabilna osoba, nego je On taj koji donosi stabilnost. Ako potrebno je da svoje emocije usklađujemo sa Božjom rečju, to sad. Ako predamo Bogu uzde našeg srca, mi ćemo sazreti, biti u stanju da upotrebimo naše emocije, da njega proslavljamo, radije nego da dozvolimo da nas one vode daleko od svrhe koju Bog ima za nas. Postoji, mislim, čovjek koji je napisao najveći deo Novog Zaveta, a to je apostol Pavle. I kada gledamo njegov primjer, šta ćemo vidjeti? Mi pričamo mnogo puta o tome, meni je teško, pa ne znam, ovo mi se desilo, pa ovo su mi iskušenja i tako dalje. Međutim, pogledajte Pavla. On je tri puta bio pretučen batinama, znači onom motkama. Jednom je bio kamenovan, tri puta doživeo brodolom, možeš misliti. I noć i dan je proveo u dubini. Mi pričamo o tome kako nas đavo napada. Na Pavlovim putovanjima on je bio u opasnosti od reka i pljačkaša i od jevreja i od pagana. Bio je u opasnosti i u gradu i u divljini i na moru i među lažnim vernicima. Mi još nismo stali na to mesto. Je li tako? Verovatno nikad nećemo. Mi pričamo o tome kako smo izgorali za kraljevstvo, a Pavlo je teško radio. Mi imamo mnogo neprospavanih noći, a šta je bilo sa Pavlom? Koliko noći neprospavanih, koliko bez hrane, koliko bez, kaže, naučio sam i imati i nemati i u svemu biti zadovoljan. To su njegove reči. Ja razumem da su svi naši problemi relativni,
ali Pavle se suočio sa sigurno mnogo gorim problemima nego što će se ikad većina od nas suočiti, ipak uprkos svemu, on je naučio kroz sve te stvari koje su mu se dešavale da gleda pozitivno, da vidi radost. Pa tako kada su se ljudi podizali, mnogi lažni svedoci govorili o Hristu, što je njegov zaključak bio? Pa neka se propoveda. Ja znam da mnogi od njih imaju pogrešne motive, ali neka ljudi čuju evanđelje. Dakle, samo da utvrdimo, ključ za Pavlovu emotivnu stabilnost bila je njegova odluka da se raduje u Gospodu, bez obzira na koju stranu su njegove emocije pokušale da ga odvuku. On je ostao istrajan i bez straha i suočavanja sa svojim neprijateljem. Znači, odbio je da u njega uđu bezbožne emocije koje bi ga odvele dalje od svrhe koje je Bog imao za njega. Dobro. Još kratko ću o emocijima, neću još. Koliko ima? Ima još. Hoću prokomentarišemo nešto o povređenim osjećanjima. Povređena osjećanja su ulaz za mnoge demonske aktivnosti. Kada osjetimo da naše emocije bodu zbog nečega što nam je neko rekao ili uradio, mi svoje emocije smestra moramo da podredimo Gospodu zbog isceljenja. Ironično je da većina povreda sa kojima se suočavamo dolazi od strane drugih vernika, naročito u crkvi. Ali, hoću ovdje dve stvari da izanaliziram. Gledajte, možda su u našem životu, šta ja znam, možda smo imali oca koji je radio, bio odsutan, koji je bio grub, koji je bio šta god. Možda je naša majka bila, moja majka, bila kontrolorka. Znači, ona nas nikad nije plašila, ako ti ne uradiš to, doći će veštica. Ona je bila bog i batina. Znači, ne, nikakve priče, nikakva zastrašivanja, ništa. Ja se sećam da smo mi bili najbolje djeca kad odemo u goste, jer bilo što da se dešava, ona nas samo pogleda. To je bilo dovoljno. Znači, nema više. Dakle, i vi sad iz jednog takvog stanja treba da pređete u jedno drugo stanje, iz te stanja kontrole, treba da uđete u stanje u kome treba slobodno da odlučujete o nečemu. Pa, to je jako teško, zato što neko drugi stalno donosi odluke o vama i kontroliše o vaš život i sad vi treba se izboriti sa tim. Zašto to govorim? Šta god da su nam naši roditelji uradili, šta god da su nam rekli, kakve god greške da su napravili, mi moramo shvatiti da ljudi greše. Znači, nema savršenih roditelja osim Boga, koji je roditelj iznad svih roditelja. I mi treba sve te stvari iz prošlosti stvarno da istresemo jednom pred Boga, da se suočimo sa stvarima, sa lažima, sa uverenjima i da to sve jednom za uvek njemu predamo i da primimo svoje isceljenje na tim područjima, da ne bi bili hendikepirani i stalno kljakavi u svom životu. Dakle, to je taj stari deo, deo iz prošlosti. Kada se suočimo sa tim, završimo sa tim i više se ne vraćamo. Ovaj deo, da kažem, aktuelni, sadašnji, moderni moment u kome mi bivamo povređeni od drugih vernika, naročito u crkvi i tako dalje. Znači, šta uraditi sa tim stvarima? Prvo, molite, onda prvo pustite Boga na scenu. Znači, mnogo puta mi bi htjeli neku vrstu osvete ili kako bi ja njemu, šta bi ja njemu, šta bi mu ja uradio, šta bi mu ja rekao, ali još ista je stvar ako se vi zabavljate tim mislima i ako sami za sebe izgovarate šta bi vi njemu. Opet kreirate neku duhovnu realnost, negativnu za sebe, negativnu za tu drugu osobu. Dakle, bilo šta što uradite može pogoršati situaciju. Bogu dati priliku tako što ćete oprostiti što pre. Tako što ćete možda čak i razgovarati sa ljudima. Pustite da vas duh vodi u tome. Mnogo puta ljudi koji nas povrede nisu svesni da su nas povredili. Mnogo puta nisu svesni šta su uradili ili šta su rekli. Mi ostanemo povređeni, ali pošto ne razgovaramo zbog te svoje uvređenosti, mi ne znamo zašto je došlo do nečega. Onda vrlo često ispadne da ono što su oni rekli imao je potpuno drugačije motive.
ili da jednostavno nisu mislili da će to nas pogoditi toliko. Šta god da vam Gospod pokaže vezano za tu konkretnu situaciju, na kraju krajeva vi morate oprostiti onima koji su vas povredili. Znači, to nije opcija, to je zapovest. Oproštenje ne opravdava pogrešne stvari koje je neko uradio. Oproštenje ne znači da vi sa tom osobom morate nastaviti odnos tamo gde ste stali, jer svi mi znamo, dovoljno imamo godina, znamo da kada jednom je neko poverenje između ljudi narušeno, potrebno je vreme da se ono obnovi, ako se uopšte obnovi. Ali to nema veze sa oproštenjem. Naše je da oprostimo, da te sve stvari predamo Bogu, da vidimo šta je to što smo mi počeli da verujemo o sebi ili o drugima što je laž. I sa tim da se obračunamo, da to ne pusti korenje u našem životu. Dakle, ako ne oprostimo, mi završavamo u gorčini, u zlovolji i tako dalje i neće proći dugo vremena pre nego što mi počnemo da povređujemo druge ljude. A onda otvaramo se za uticaj zlih duhova. Dakle, propoved na gori, Isus nam je dao zlatno pravilo. Ponašaj se prema drugima onako kako želiš da se oni ponašaju prema tebi. Dovoljno je, mislim, rečeno. Mi smo svi super zauzeti ovih dana, većina ljudi želi da ide, da dobije više od pastora, da želi da dobije više od pastorice, želi da dobije više od, ne znam, Daniele, Roberta, od ljudi koji služe, od braća i sestara i tako dalje. Svi mi imamo svoje neka očekivanja. Ljudi, prvi stav treba da bude ja i Bog. Ako ti ne stojiš pred Bogom, ako ti ne moliš, ako ti ne tražiš od Boga, ovi ljudi ne mogu tebe zameniti. Znači, to su neke od zabluda gde mi prosto mislimo da neko drugi treba da odradi naš posao. Mi moramo preuzeti odgovornost za svoje živote. Ok. Koliko imam? Ne vidim. Imam reflektor. 10 minuta. Dobro, 10 minuta. Evo, ključnih 10 minuta. Dobro. Ključne dve nedelje. Pa će se sve promeniti. Dobro. Da li vam se nekad čini kao da se nalazite u takvom stanju kada stojite i molite i zapovedate i kao da se jedna stvar sklonila, a druga je već došla i zauzela mesto ove prve? Da vam se čini tako, vi stojite, zapovedate, odupirete se i onda čini se kao da đavo uopšte ne planira da pobegne. Znači, vi mu naređujete u ime Isusa Hrista, ali ne, nema efekta. A još manje beži na 7 strana kao što piše u ponovljenim zakonima, je li tako? Uprkos činjenici da se ja odupirem svom snagom, neprijatelj ponekad nastavlja da besni protiv mene kao da je gluv ili kao da ne vidi silu u Isusovom imenu. Pa ipak, Brojevi 23.19 govore da Bog nije čovek pa da slaže. Znači da je njegova reč istinita. Je li tako? 100%, apsolutno, u svakoj situaciji, u svako vrijeme, bez greške, Božja reč je istinita. Ako Božja reč govori da svako koleno mora da se savije pred Isusovim imenom, Filipljanima 2.10, šta je onda u pitanju? Ja zapovedam, ništa. Ne padamo na pamet da ode. Kao da Božja reč ne deluje. Ok. Dakle, nije u pitanju da Božja reč ne deluje. Obično, ili nama nedostaje neko otkrivenje, ili negde nešto radimo pogrešno, ili postoji neki greh koji mi ne prepoznajemo, ili prepoznajemo pa ali se nismo razračunali sa njim. Šta god da je u pitanju, nama je potrebno otkrivenje. Znači, potrebno nam je sveže, precizno, sadašnje otkrivenje, ne šta mi je Bog govorio pre 20 godina, nego sadašnje otkrivenje šta se dešava. Ok. Jakov 4:6-8 kaže ovako. Ali on nam daje još veću milost.
Ovo je razlog zbog koga Bog kaže. Bog se protivi oholima, a poniznima daruje milost. Zato se pokorite Bogu, oduprite se đavolu i on će pobeći od vas. Približite se Bogu i on će se približiti vama. Očistite svoje ruke grešnici i osveštajte ili pročistite svoja srca vi koji se dvoumite. Znači, ovo je stih iz pisma koji treba da deluje, ali pre svega, šta znači ovo odupreti se? Odupreti se, Jakov 4.7, ta reč odupreti se je antihistemi, što znači zauzeti u potpunosti stav protiv. Ok, znači, oduprite se, zauzmite u potpunosti stav protiv đavola i on će otići od vas. Ili zauzeti suprotnu poziciju, ili odbiti da budem pomeren. Šta to znači? Mi ne možemo u potpunosti da zauzmemo stav protiv neprijatelja sa kojim stojimo u nekoj meri slaganja. Znači, ovde mu se odupirem, ali ovde, pa neka prođe. Razumete, mi ne možemo sebi tolerisati mnoge stvari. Kada posmatramo ove stihove iz pisma u okviru konteksta, oni nam govore upravo to, da đavo možda neće pobeći jer se mi nismo u potpunosti predali Bogu. To je jedna stvar, a druga stvar je jer nismo u potpunosti zauzeli stav protiv. Nego jedna noga tamo, jedna noga ovamo i ti njemu govoriš, odlazi u ime Isusa Hrista, a on te gleda i kaže, ali ja imam moje pozicije u tebi. Dakle, to je ono zbog čega naše molitve treba u sebi da sadrže element pokajanja. Znači, uvek bi trebali da se pokajemo pre nego što se uključimo u duhovno ratovanje, jer tako neprijatelju oduzimamo legalna prava. Može se desiti još jedna stvar, a to je da hodamo u ponosu koji prouzrokuje da se Bog protivi nama čak i dok mi pokušavamo da se odupremo đavolu. Razumete? Znači, mi se odupiremo đavolu, ali smo arogantni ili ponosni, ili mi mislimo da mi sve znamo, ili mislimo da mi to sve možemo, ili mislimo da možemo to sami, ili šta god. Razumete? Znači, u toj svojoj aroganciji i ponosu mi smo sebe doveli u poziciju da stojimo nasuprot Boga. Ne stojimo zajedno sa njim. Kaže, Bog se protivi ponosnima, protivi se oholima, protivi se arogantnima. Dakle, kralj Ahab, Jezabelin muž, ili Jezabelin, za one koji čitaju hrvatske prevode, bio je silan ratnik. Mi njega gledamo u kontekstu kao, ma, on je bio mekušac, papučar, da je njega žena vrtela oko malog prsta. Znači, taj kralj Ahab je bio izuzetan ratnik. To mi zaboravljamo. Da je on mnoge teritorije osvojio, čak mislim zauzeo veću teritoriju nego od kralja Davida. Nisam sada sigurno, to je morala sam da se vratim u proučavanje, ali ni slučajno nije bio neko ko nije bio ratnik. Nemojte da mislite da je on u svemu bio takav. Znači, čovek koji je zadobio mnogo pobjeda i bio je pun ponosa. Boži prorok Mihej mu je jasno rekao ono što lažni proroci koji su bili na njegovoj platnoj listi nisu smeli da mu kažu. Rekao mu je, ako bude išao u Ramot Galatski, da će poginuti. I sad taj stav, ti ćeš da mi kažeš. Ti ćeš meni da pričaš. Znaš ti ko sam ja. Da. Znači, taj stav ponosa jednostavno je učinio da on uopšte nije želeo da sluša glas Božeg proroka, nego je otišao na borbenu liniju i bio ubijen u borbi. Znači, to je drastičan primjer. Ono što sam pomenula malo pre isto, znači, osim tog ponosa, osim toga da treba da se odupremo svim snagama, neprijatelju, pogrešnim razmišljanjima, rečima i tako dalje, mi imamo još jednu zabludu u našim životima, a to je mi ime Isus koristimo kao magičnu reč. Ljudi, Isus nije magična reč. Dakle,
Mi ne možemo da nadvladamo neprijatelja ako mislimo da Isusovo ime možemo da bacamo okolo kao čarobnim štapićem. U ime Isusa Hrista. I sad, tada, stočiće postavi se. Znači, to tako ne može. Mi moramo da imamo pobedničku veru u Boga, moramo da imamo zajedništvo sa Isusom, da imamo odnos sa njim, da ga poznajemo, da razgovaramo, da molimo, da čitamo reč, da odvajamo vreme za njega, da slavimo, obožavamo. Odatle, iz tog zajedništva, dolaze autoritet i sila koji se oslobađaju kada mi molimo u ime Isusa Hrista. Ako ja svoje srce ne uskladim sa Bogom, nego samo zapovedam, neprijatelj neće otići. Ako ja govorim suprotno od onoga što Bog govori, a na primjer u svom životu, u svom svakodnevnom životu, a stojim i u ime Isusa Hrista sad ove zapovedam, ove stvari se neće pomeriti. Neće se pomeriti. Zato što to vam je kao služba Kevinih sinova. Kada su izgonili u ime Isusa Hrista koga Pavle propoveda. Znači, nisu ni poznavali Isusa Hrista, nego videli smo kako Pavle to radi i mi verujemo da Pavle to radi dobro i u ime Isusa Hrista. I šta se desilo? Čovjek se okrenuo prema njima i rekao, Isusa znam, Pavla znam, a ko ste vi? I olešio ih. A ti Skevini sinovi, što je vrlo zanimljivo, oni su bili sinovi sveštenika. Znači, oni su i poznavali pismo. Znači, nemojte misliti da su to bili ili sa ulice. Ne. Oni su poznavali pismo, bili su sinovi sveštenika. I zamislite tu bruku i sramotu se čovjek okrenuo da ih je poskidao, oleši ih od batina i gole ih izbacio. Zašto? U ime Isusa Hrista koga Pavle propoveda. Ne. Isus nije magična riječ. Autoritet i sila u ime Isusa Hrista dolaze iz zajedništva sa njim, iz odnosa sa njim, iz provođenja vremena sa njim. Dakle, ja mislim da mi se navršilo se vreme. Ispunilo se vreme. Jeste srećni. Pljeskovice. Šta smo rekli? Dakle, čvrsta hrana je za one koji su zreli, ona za koje... Za one koji su vežbanjem stekli silu duhovnog raspoznavanja, koji su istrenirani da prepoznaju dobro od zla. Znači, meso je za zrele. Meso je za zrele. Da, to je fokusiranje, čovjek. Nije izgubio fokus sve vreme. Dakle, samo ću navesti stvari i ostaviti vas tako i reći amin na kraju. Da bi naveli đavola da beži, treba da budemo sa predanošću poslušni glasu svog Boga. Znači, da ga čujemo i poslušamo. Da se pokajemo pre nego što uđemo u borbu. Da otkačimo od sebe sve ono zašto neprijatelj možda nas cimne. Treba da znamo da je Bog na našoj strani. Da rat i molitva, pošto mi ratujemo kroz molitvu i kroz reči, da je rat sa pozicije pobednika. Znači, mi ulazimo u borbu sa pozicije pobednika koristeći pobedu koju je Isus već zadobio na krstu. Pozvani smo na život slavljenja i život obožavanja. Znači, uzdizanja Boga i sećate se šta smo govorili o žrtvi. Da mi prinosimo na oltar nešto što treba da predamo Bogu. Druga stvar, treba da uzmemo svoje oružje. Skoro smo čitali od one, u stvari nije toliko skoro, od one lane, jedno od njenih proroštava je bilo, dešavaju ti se takve stvari, kaže, ali ti ne vidiš da ti je oružje ispalo. Podigni svoj mač, podigni svoje oružje i udri po neprijatelju. Znači, uzmi svoje oružje, svi mi znamo da je nama dato oružje s kojima treba, ali treba da ga koristimo. Molite, budite budni, stražarite.